Šta je suština? Suština je da je Pirot počeo da bude primer dobre prakse drugima i da je izašao van granice. Gledajte, mi posle, kada pričamo unazad par godina, Pirot je lider u upravljanju neopasnim otpadom u Srbiji, a na neki način postaje i primer dobre prakse za upravljanju neopasnim otpadom u regionu. Znači, vi se sećate, pre desetak dana smo imali posetu albanske delegacije iz grada Berat, sada imamo posetu delegacije, i to na visokom nivou, sa gradonačelnikom i direktorom komunalnog preduzeća Prilep. Cilj ove posete u toj međusobnoj komunikaciji da Prilep se upozna sa našim sistemom, kako i na koji način funkcioniše celokupni sistem, pa i primarna selekcija i linija za sekundarnu separaciju. I za nas je to jedna potvrda da smo na pravom putu i Evropska komisija prepoznaje kada i usmerava, da kažem, te posete, kako i na koji način da ljudi se upoznaju, kada i finansirate projekte u tom delu, ali to je naša obaveza da u tom kontinuitetu nastajemo. Ali ja uvek kažem, ta naša komunikacija sa, i danas sam rekao, sa delegacijom iz Prilepa i pogotovo i sa gradonačelnikom i sa direktorom komunalnog preduzeća, za nas je vrlo značajna, jer na taj način mi dobijemo i mi nova iskustva, dobijamo nova saznanja, uzimamo neke njihove ideje, jer ta komunikacija uvijek omogućuje da sve prepreke ili sve probleme ili sve slabosti premostimo. Vjerojatno naš sistem je dobar, ali nije idealan i vjerojatno on treba da se dograđuje, i svakako ta komunikacija daje nam mogućnost da sagledamo gde su naše slabosti, gde su naše prednosti, a i gde su prednosti naših sagovornika u toj oblasti kada razgovaramo. Otprilike Prilep je grad 60.000 stanovnika, koji je otprilike, da kažem, pandan sa Pirotom u tom delu, i zbog toga i danas gradonačelnik Vladan Vasić prima i gradonačelnika Prilepa. Verovatno teme biće sigurno i druge teme otvorene, tako da mi smo uvek otvoreni za saradnju, za komunikaciju i za, da kažem, za prenošenje naših iskustva koje se tiču u oblasti upravljanja neopasnim otpadom.